Može, jel? Da, da. Ja vam kažem, inače pišem erotiku poeziju i tako seksualne poeme, ali za vas sam ovako specijalno nešto spremio ovako. Šetaj po šumi, šetaj po stazi, a svoje dupence dobro pazi. Dupence strada kad čovek migne, jer danas keca ko koga stigne. Dobro nam došao novi razredni starešino. Hvala. No, još jednom da vam kažem, ovo su teška vremena. Bolje biti pošteno jeben, nego jebeno pošten. Evo i ovo za crne dane što sam ostavio, bre. Ma ja bih, bre, prodao celu Hrvatsku da pomognem gladnoj deci u Africi, bre. Zašto je lepo biti Srbin? Prvo, hvala Bogu, nisi Hrvat. Drugi razlog je, uvek za predsjednika možeš da biraš između nekoliko ratnih zločinaca. I treći razlog je, kad god vas bombarduju, možete da krkate roštilj, prasetinu i pijete šljivovicu. I četvrti razlog, jebe vam se za Ameriku. Šta si nervozan tako? A znaš šta, smjestio sam starog u DMČ. Gde, u šta si ga smjestio? Starački dom. Ma li to, a šta ti je DMČ? Dom litavih čuna. A mene mlitavi ne zanimaju, čovječe, nego daj da igramo neku igru, raspoloži se malo, evo vidi ovako. Kao recimo, ja se krijem, a ti me tražiš. Ako me nađeš, ja te kresnem. Ako te ne nađem? Biću ispod klupe. Kako te bre nije sramota bre? Ja tebe cenim toliko i poštujem bre da ti za mene ne da nisi kap vode, Hrki. Ti si bre za mene flaša vode. A za kaj flaša vode? Da te dam fiku kad krene u WC. O, Crka, izgledate kao milion dolara. Rado bih vas rasitnio i trošio na te nane. Milion? Da. Pa vi ne znate ni do 10 da brojite. Ja ne znam do 10. Da, ajde. Znam, profesorka. Evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I dalje? Žandar, dama, pop. Čujte da vam kaže kad smo kod bajki, date. Ja sam čuo jedan super početak za bajku. Ovako, kaže, bio jedan kralj, imao 4 sina, znate, me pratite. Pratite. I sad prvi je bio maniken, drugi je bio frizer, treći bio modni kreator, a četvrti isto bio peder. Hrvoj, baš smo glupi. Mojte lupi. Nabijem te na Janezu. Smijete se vas dojca. Hajde mi, šta hoćete, kako se vi zovete? Janez, Janez Drško. Šta hoćete? Pa ništa, teo sam malo da opustim atmosferu, teo sam da vas pitam, jer znate kaj je to? 2 plava oka i 14 jaja. Recite. Snežana i 7 patuljaka. Imam ja jednu. Ovako, bolje rob nego da mi dečko bude grob. Nego, vi, Brkajlo, nismo ništa čuli danas o vašoj familiji, vašoj porodici. Pa, sa mojom porodicom je sve u redu i sa familijom. Do duše, samo imamo sa mojim bratom problema, znate. Zašto? On radi kao muška striptizeta u gej klubu. Nemojte da se šalite, molim vas. A, dobro, nije da se šalim, nego igra bre fudbal za reprezentaciju Srbije, nego nas sramota da to pričam. Odoh ja, mnogo me nervirate. Doviđenja. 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 Pa Geđo, jesi ti normalan, tek mi sad kažeš da ti brat radi u gej klub. Možda se znamo. Ti bi da mi budeš snajka, jeli?